Dobar dan, gledate Tako stoje stvari. Ja sam Sanja Dragićević-Babić. Pogledajte šta smo vam pripremili za danas. Hoće li Vrščani konačno dobiti kvalitetniju vodu za piće? Kakve će posledice po britansku privredu i društvo imati stečaj građevinskog giganta Carillion? U moru portreta, one sa njegovim potpisom lako ćete prepoznati. Jedan od najtraženijih modnih fotografa u našoj zemlji, Miloš Nadaždin, naš je gost. Kako se dijagnostikuje, leči i kakve komplikacije može da izazove kamen u bubregu? O tome u Fokus grupi. Izgradnjom fabrike za prečišćavanje pijaće vode, Vrščani će konačno imati vodu koja ispunjava sve zakonom propisane standarde. Pijaća voda u Vršcu bila je i do sada ispravna za piće, ali je u sastavu imala povećane vrednosti amonijaka i mangana. U Vršcu je koleginica Maša Ivkov. Mašo, kada Vršćani mogu da očekuju da iz česme poteče prečišćena i kvalitetna voda za piće? Sanja, Vrščani se pijaćom vodom snabdevaju sa izvorište u Pavlišu, manje mesto udaljenom desetak kilometara od samog grada, još od 1961. godine. I još od tada datira problem povećanih vrednosti mangana, čije vrednosti su bile i do 10 puta veće od dozvoljenih, i amonijaka u pijaćoj vodi. Odmah da razjasnimo da ova jedinjenja nemaju uticaj na zdravlje ljudi i takva voda je bila apsolutno biološki ispravna za konzumiranje, no mogu imati uticaj na boju, miris i ukus vode. Iz svih ovih razloga izgradnje fabrike za preradu pijaće vode bila je neophodna, ali su se uslovi za to, s obzirom da je u pitanju jako velika investicija, stekli tek marta meseca 2016. godine. Ali je zato fabrika izgrađena u rekordnom roku, ja bih rekla, jer je već krajem 2017. u potpunosti završena. Sa nama danas direktor komunalnog preduzeća 2. oktobar, gospodin Nebojša Perić. Nebojša, vrednost ove fabrike je 6 miliona evra, dakle u pitanju velike investicije, no kada Vršani mogu da očekuju da im iz česmi poteče pijaća voda potpunog kvaliteta koji zadovoljava sve standarde, a i šta će to značiti za njih? Rekao bih da je izgradnja postrojenja za prečišćavanje pijaće vode svakako jedna od najznačajnijih investicija u gradu Vršcu, imajući u vidu upravo tu činjenicu da već više decenija kvalitet vode nije na zadovoljavajućem nivou. Izgradnjom ove fabrike taj problem će biti u potpunosti rešen, odnosno kroz ovo postrojenje će se vršiti odstranjivanje svih povišenih vrednosti mangana i amonijaka. Trenutno sama fabrika, odnosno postrojenje, je u probnom radu, gde se vrši podešavanje svih neophodnih parametara, odnosno podešavanje tehnologije, pribavljanje svih neupotrebnih dozvola, i ja očekujem da već krajem sledećeg meseca će napokon, odnosno konačno, iz ovog postrojenja poteći potpuno kvalitetna i ispravna pijaća voda ka gradu Vršcu. Šta je sa selima u okolini Vršca, kada oni mogu da očekuju isti kvalitet vode u svojim vodovodu? Naravno, pored samog grada, naša ideja jeste da, opet u zavisnosti od tehničkih i ekonomskih mogućnosti, i sva ostala sela za koje bude postojala mogućnost priključimo na ovo postrojenje, budući da kapacitet tog postrojenja jeste takav i da smo razmišljali da i u budućnosti, u zavisnosti od broja stanovnika, odnosno povećanja privrede i industrije, može u potpunosti da zadovolji sve te potrebe. Kažem, ideja naša jeste da pored onih sela koje ćemo priključiti na ovo postrojenje i u svim drugim selima, kroz izgradnju, odnosno postavljanje određenih mini postrojenja kontejnerskog tipa, se i tamo vrši prečišćavanje pijaće vode, odnosno da pored grada Vršca, naravno, i sva sela dobiju potpuno kvalitetnu i ispravnu pijaću vodu. Vi sutra ovde imate delegaciju u koju očekujete? Tako je. Nama sutra u posetu, odnosno u kontrolu, dolaze predstavnici Nemačke razvojne banke, ambasade Nemačke, odnosno Ministarstva finansija, imajući u vidu da ovaj projekat se finansira kroz međudržavni sporazum zaključen između vlada Republike Srbije i vlade Nemačke, a da praktično je, kao što ste rekli, ukupna vrednost investicije nekih 6 miliona evra i da se finansira kreditnom linijom Nemačke razvojne banke. I za kraj pitanje, da li će to značiti da će Vršćani uskoro moći da piju vodu koja odgovara svim standardima kada je kvalitet u pitanju? Tako je, u potpunosti u skladu sa zakonom. Znači, sve vrednosti vode koja bude izašla iz ovog postrojenja će u potpunosti zadovoljavati sve neophodne zakonske kriterijume.
hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Toliko za ovo prvo uključenje iz Vršca. Za nekih sat vremena čućemo se ponovo ovoga puta iz mesta Uljma. Do tada prijatno. Hvala, hvala naravno tebi, Mašo, i tvom sagovorniku. A sada obilazimo planetu. Sa nama je Nebojša Kotlajić, novinar spoljnopolitičke redakcije Naše kuće. Dobar dan, dobro nam došao. Bolje vas našao u novom koloritu. U novom koloritu, hvala. Kaži mi, počinjemo od Trumpa, je li tako? Malo je okrenuo ploču Donald Trump. Okrenuo je ploču od petka. On je tada zapravo rekao da bi volio da imigranti u Sjedinjenim Američkim Državama budu ljudi poput onih iz Norveške, a ne iz Afrike ili sa Haitije ili nekih drugih zemalja. Tako da je on promenio kako su njegove konferencije za štampu vrlo kratke, ekspeditivne. Tu mnogo ljudi pita, uvijek bude nekakav žamor. Mi smo pokušali da izvučemo jedan kratak deo gde on kaže da kod njega mogu da dolaze, odnosno Ameriku, imigranti iz svih zemalja. Da čujem. Želimo da imigranti dođu kod nas iz celog sveta. Iz celog sveta. Ono što je rekao u petak više ne važi, sada važi ova nova izjava. A kada je reč o Trumpovom zdravlju, koliko je težak, kako mu je zdravlje, o tome se sada priča? 108,5 kilograma. Milijarder koji je postao predsjednik ima toliko kilograma i to je predviđeno da svaki predsjednik za vreme svog mandata ima jedan sistematski pregled gde se konstatuje, utvrdi, pretpostavi, dijagnostifikuje i predloži šta i kako dalje. Što se njegovog stanja tiče, ovaj vojni lekar koji ga je pregledao, dr. Ronnie Jackson, kaže da je on u savršenoj kondiciji i da on misli da za vreme mandata neće imati nikakvih problema, ali Ivana će to bolje da razume u rubrici Na zdravlje, ali evo šta kaže taj njegov novinar. Trebalo bi sada da čujemo izjavu. Najkraće rečeno, predsednikovo zdravlje je odlično. Kardiološki nalazi su, posle pregleda, veoma dobri. Verujem da postoji veoma mala mogućnost da u svom mandatu neće imati medicinskih problema. Nema srčane ili druge zdravstvene probleme jer se uzdržava od duvana i alkohola. Razgovarali smo i o ishrani s manje ugljenih hidrata i masti, više vežbanja i o gubitku težine. Ima samo povišen holesterol. S ciljem smanjenja nivoa holesterola povećat ćemo doze lekova. Predsednik je u toku sa svim preporučenim preventivnim metodama, screening testovima i ispitivanjima. Svi klinički podaci ukazuju da je predsednik trenutno veoma zdrav i da će tako biti tokom trajanja njegovog mandata. Na svih 30 pitanja, koliko ima kognitivni test, a ukazuje na postojanje znakova demencije ili Alzheimerove bolesti, Trump je odgovorio tačno. Da li ima neku dijetu? Lekari su mu preporučili da mora da smrši između 4 i 8 kilograma. Dakle, ako ima 108, da smrša 8, znači 100. Pa dolazimo do onoga visina, manja težina, to je nekakva idealna. Idealna. Neću da govorim o mojoj visini i težini. A kaži mi sledeću priču... Samo da kažemo za holesterol. Bravo, da. Razlikuju se jedinice za merenje holesterola. Kažu da je poviše holesterol i jedino to je u njegovoj istoriji bolesti. Kažu da ima 220 nekih jedinica. Na pitanje novinara, ako smanji na 200, da li će to da bude u redu? Lekar je bio izričit 120. Tako da mora da se odrekne nekih dosadašnjih navika, mora više da vežba, šeta i da jede što manje ugljenih hidrata i da unosi masti u organizam da bi bio fit kao voditelj KTSS-a. Nataša, tu fit ćemo vidjeti sutra. Nešo, zanimljiva priča sledeća koju si nam donio. Dakle, priča o mladiću koji živi u jevrejskoj porodici, ali ne obično mladiću. O čemu je reč? Dečak, odnosno mladić, ima 21 godinu, zove se Faraj. On je pobegao iz Alepa kad je imao 2012. godine, pa je bio u Turskoj, po Egiptu. Čućemo već u priči. Dakle, on je musliman po veroispovesti. Njega je prihvatila jevrejska porodica. On ispunjava svoje verske dužnosti tokom dana, dakle, molitva 5 puta dnevno, a popodne odlazi u sinagogu u Kembridžu. Evo priča. Porodica Goldhies je otvorila vrata svog doma u Kembridžu, Siricu Faraju, koji je pobegao iz ratom razorenog Alepa 2012. godine, u Britaniji od 2015. Ovo nije prvi put da su oni otvorili vrata svog doma za izbeglice. Ova jevrijska porodica to radi godinama. Faraju je ovo ne druga kuća, već jedina koju ima.
On dolazi iz jedne islamske sredine i živi u jevrejskoj porodici. Moli se 5 puta dnevno. Popodne odlazi u sinagogu i pomaže rabinu. Ovo je dokaz ko je zapravo faraj. On primećuje naše razlike, ali to nikada nije problem. Ovi mladić je sa svojom porodicom 2012. godine napustio rodni grad. Prvo su otišli u Egipat. Posle nekoliko dana, Fara je doputovao sam u Tursku, gde je imao prijatelje i radio u fabrici Onkari naredne 2 godine. Jedva je sastavljao kraj s krajem, pa je krenuo u Evropu sa rođakom. Tako je avgusta 2015. godine stigao u Veliku Britaniju. Posle 3 meseca dobio je status izbeglice i počeo da volontira u kuhinji u bližnjoj crkvi. Tu je stekao nove prijatelje. Jedan ga je odveo u organizaciju koja se zove Izbeglica u kući, a već u septembru 2016. godine porodica Goldhilska je pozvala u svoj dom. U početku je bio nervozan, ali su njegove brige nestale kada je upoznao druge članove porodice. Ovo je moj dom. Ja ovde nisam stranac. Konačno sam slobodan. Evo, ja sam sada faraj, onaj koji sam uvek želeo da budem. Porodica Goldhils mu je rekla da kod njih može ostati koliko želi. Nadaju se da će nastaviti školovanje na engleskom jeziku i kasnije ići na univerzitet. Faraj želi da postane psiholog. Ali ovde se provlači još nešto što nisam rekao u reportaži. On se stvari zaljubio. Zaljubljen je u Saru, to je ćerka ove porodice Goldhills koja ga je primila i zato ta priča ima ovako divan tok. Znači zet. Tako nešto. Sljedeća priča je o francuskom bagetu koji bi trebalo da bude, je li tako, i on uvršten na UNESCO listu nematerijalne baštine. Jeste, kaže nematerijalne baštine. Govorili smo naravno o našem kolu, govorili smo o pici. I onda je, ne kažem da je sad francuski predsjednik Macron gleda ovu emisiju, kada smo govorili o pici, ali on kaže, ako je sve to na listi, zašto ne bi mogao i francuski baget? Dakle, taj hrskavi hleb sa zlatno-žutom koricom. Nismo doručkovali nešto. Pa upravo je ovo vreme kada treba da razmišljamo o tome, dakle, i sa tom mekanom sredinom, određene dožine sa posebnim nekakvim receptom i nekim sastojcima, mogu bi on da bude. Sticam okolnosti znam, taj francuski baget koji se prodaje tamo, zapravo njega ne pravi Francuz. Najbolji baget u Francuskoj pravi jedan Portugalac. Da otkrim jednu tajnu, jel? Jesi probao? Jesam. Jesam i stvarno je nešto nevjerovatno. Taj baget mi znamo ovako u nekakvom svom sirovom stanju. Međutim, Francuzi su domišljati, zanimljivi, pa pravi. Oni njega mažu i čokoladom, i džemom, i svim sastojcima. Kod nas su vjerovatno ostalo ruske salate, pa možda su potrebi za tako nešto. Se pomaže, iščini. Hvala ti, Nešo. Ali ovdje ne završamo priču o svetu. Idemo do naše Ivane Miloradović iz sveta da vidimo šta nam je ona spremila iz Velike Britanije, jer Velika Britanija postala je pravo političko trusno područje. Naša Ivana Miloradović, kao što rekoh, ponovo je na ulicama Londona, pa je vidimo da ispred neke bolnice i pitamo Ivana, zašto si baš tu? Dovela sam vas ovde ispred jedne od najvećih bolnica u Londonu da bih vam dočarala šta se dogodi kada jedna jedina firma ode pod stečaj i sa sobom povuče skoro celu državu do ivice vanrednog stanja. Naime, u ponedeljak je saopšteno da je pod stečaj otišla firma Carillion, koja je druga najveća građevinska firma u Britaniji. Sa njom su zauvek prekinuti i ugovori koje je ta firma imala sa vladom u vrednosti od 1,7 miliona funti. Carillion se bavio snabdevanjem bolnica i škola, i to u stotinama. Obezbeđivao je sve što je potrebno za 50.000 vojnih stanova, gradio je brze pruge, puteve, proširivao fudbalske stadione kao što je Anfield, a rukovodio je jednim od najvećih projekata razvoja koji se trenutno odvija u Londonu na južnoj obali Temze. Sva ta gradilišta su od ponedeljka zabranjena jer su 4 najveće banke Britanije rešile da prestanu da pomažu Carillionu, koji je u stečaj otišao sa neverovatnih 900 miliona funti dugovanja i 600 miliona funti deficita u svom penzionom planu. Ivana, Carillion je zapošljavao 20.000 radnika u zemlji, isto toliko van nje. Nisu ugrožena samo ta radna mesta, već i poslovi u firmama kojima je Carillion dužan. Ko je kriv što se situacija otela kontroli? Thank you.
Ko je kriv? Odgovor zavisi od toga koga pitate. Ako pitate laburističku stranku i njenog lidera Jeremija Corbina, kriva je pohlepa kapitalista. Jeremy Corbin se odmah, pošto je Carillion otišao pod stečaj, oglasio ovim povodom i rekao da se zemlja nalazi na prekretnici. Privatizacija, angažovanje podizvođača i profiterstvo pogoršali su situaciju. Naše javne službe, zdravstvo, železnica, zatvori, pa čak i oružane snage jedva sastavljaju kraj s krajem posle godina i godina štednje. Privatne firme pod ugovorom isisavaju profit iz novčanika građana. Vreme je da ponovo preuzmemo kontrolu. Inače, akcije Carilliona počele su da padaju još u julu mesecu i niko nije reagovao. Zatim je tokom jeseni tu firmu napustilo nekoliko vodećih ljudi i ponovo niko nije reagovao. Ti vodeći ljudi će ubrati, kako pišu britanski mediji, petocifrene bonuse u narednim mesecima, iako su napustili firmu i ona je otišla pod stečaj. Dugovi Carilliona su ogromni, naročito za penzioni fond. Firma duguje i oko 2 milijarde funti različitim malim preduzećima, ima ih oko 30.000 i od danas ta mala preduzeća više ne uživaju podršku vlade koja im je u ponedeljak dala samo rok od 48 sati da konsoliduju finansije. Dakle, veliki su se izvukli, mali ponovo stradaju. A ako pitate britanskog bivšeg ministra finansija u vladi Davida Camerona, Georgea Osborna, za ovu situaciju krivi su Čvarkov, Torbica i Boškić, to jest britanski učesnici u državnom poslu, koji su sklapali ugovore sa Carillionom jednostavno po inerciji, bez ikakvih provera. I to je ono što se većina u Britaniji slaže da treba da bude lekcija koju treba izvući iz ovog najnovijeg slučaja. Ivana, da li se ovakva situacija može na bilo koji način odraziti na dalji tok pregovora u izlasku Britanije iz Evropske unije? Vlada Tereze May prosto ide iz krize u krizu i svakako da ideja Brexita postaje sve manje popularna kako se pojavi nova kriza. Ispitivanje javnog mnjenja u Britaniji pokazuju da većina Britanaca u ovom trenutku ne bi glasalo za Brexit. Donald Tusk, predsjednik Evropskog saveta, im je juče ponovio da ako žele da prekinu pregovore i ako žele da ostanu u Evropskoj uniji, dobrodošli su da to učine. Sa druge strane, do vodećih britanskih medija stigli su poverljivi dokumenti koje je iz Osla Ministarstvo spoljnih poslova uputilo u Brisel, a u kojima se poručuje Evropskoj uniji da će Norveška pocepati sve dogovore o slobodnoj trgovini sa Evropskom unijom ukoliko Brisel bude popustljiv prema Velikoj Britaniji i ne bude primenio ista ona pregovaračka pravila kao što je to učinio kada je pregovarao sa Norveškom. Dakle, u ovoj situaciji poslednje što je vladi potrebno je stečaj ovako velike i moćne firme kao što je Carillion i jednostavno trenutak kada se i poslednji koji veruju u Brexit, a to su mali privrednici u malim gradovima, mogu okrenuti protiv vlade. Dakle, ostaje nam samo da vidimo da li će slučaj Carillion biti ta poslednja kap koja bi mogla da prelije čašu i dovede do promene plime, to jest obustavljanja Brexita. Eto, tako stoje stvari u Velikoj Britaniji danas. Hvala ti, Ivana. Bila je to naša Ivana Miloradović koja nam se javila iz Londona. Ovo je super foš ponogranje slojima. Mislim da je jako bitno da se razlikuješ. Ja se zablesavim nakon njihovom igrom i počnem da se smijem. Ne može vas svako voleti, to je tačno. I ovaj razgovor koji mi sad vodimo je vrlo, vrlo uzbudljiv. Gde ste ovo našli, ovo je trezor 100%. Tako stoje stvari. Radim danom od 10 do 12. Sada vest koju smo upravo dobili. U fabrici nameštaja Tihos na Zrenjaninskom putu jutro sa oko 9 časova i 15 minuta izbio je požar koji je zahvatio farbaru i deo krova. Prema prvim informacijama u požaru nije bilo povređenih. Interveniše oko 30 vatrogasaca sa 10 vozila koji su uspeli da lokalizuju požar na krovnoj konstrukciji. U hali nema opasnih i eksplozivnih materija koje bi mogle da ugroze život građana.
A danas u Nazdravlju pričamo o hipoglikemiji. Oni koji se sa njom suočavaju i tekako znaju šta je, ko je neugroženiji, to ćemo čuti od naše Ivane Božović. Nizak nivo šećera u krvi zove se hipoglikemija. Verovali ili ne, hipoglikemija je zapravo najčešća komplikacija dijabetesa, odnosno viška šećera u krvi. Prate je malaksalost, drhtanje ruku, pojačano znojenje, konfuznost. U jednoj od studija u kojoj smo i mi učestvovali, da međunarodnoj studiji gde smo analizirali sve ukupno, znači ne samo kod nas u Srbiji, nego i ukupno u Evropi, Kanadi i Severnoj Americi, negde oko 28.000 obolelih od dijabetesa. Pokazalo se da praktično nekih 90% pacijenata ima neki od simptoma znakova hipoglikemije. Sa visokim, ali i niskim šećerom u krvi, više od 20 godina suočava se i Slavica Bjelić. Kada mi padne šećer, pa dešava se drhtavica, preznojavanje, pad energije jednostavno. A kada se najčešće dešava da vam padne šećer? Hajde, pojačana fizička aktivnost. Pojačana fizička aktivnost samo je jedan od uzroka hipoglikemije. Najčešće greške koje dovode do pada šećera, da insulin mnogo nisko spusti šećer, su nedovoljan unos hrane, prevelika doza insulina za taj stepen unosa hrane ili za taj stepen fizičke aktivnosti, preterana dakle fizička aktivnost. Međutim, ona ne zaobilazi ni zdrave osobe. Manjak šećera u krvi posebno ugrožava mlade koji uglavnom jedu slatkiše. Takozvane reaktivne hipoglikemije uopšte nisu retke u zdravoj populaciji. To su situacije, recimo, kod osoba koji jako puno jedu slatkiše i na neki način teraju sopstveni pankreas da stalno luči insulin, pa će u jednom momentu doći do preteranog lučenja insulina, koji onda spusti snažno nivo glikemije. Da bi se kod hipoglikemije brzo podigao nivo šećera u krvi, prva pomoć su slatkiši, i to oni sa najviše šećera. Pravilo je uneti nešto slatko, znači neku količinu slatkiša, ugljenog hidrata, med, šećer. Nova otkrića donela su i nove terapije, pre svega insulin, a sa njima i manja variranje šećera u krvi kod ovih pacijenata. Danas postoje i savremeni moderni insulini koji su daleko od onoga što je nekad bilo. Prilagođeniji su upravo dnevnom ritmu obolelog, deluju ravnomernije, posebno u toku noći, jer je tad opasnost od hipoglikemija obolelog od insulina jako velika. Dakle, neophodno je primeniti i savremenu insulinsku terapiju, ali značajno edukovati obolelog kako i šta da radi u tim situacijama. Recept klinike Nazdravlje. Izbegavajte koncentrovane slatkiše i obroke zasnovane na njima. Jedite češće i to manje obroke. Gojaznost je veliki rizik za zdravlje. Smanjite telesnu težinu. Najjača kampanja protiv vakcinacije vodi se na društvenim mrežama. Svesni toga, zrenjaninski lekari krenuli su drugim putem kako bi promovisali imunizaciju. Tribinama, ličnim kontaktima i gostovanjem i medijima uspeli su da dodatno poboljšaju i onako visok obuhvat vakcinisane dece u Zrenjaninu i okolini. Pre 3 godine dr. Tomislav Stevanović, zrenjaninski pedijatar, je upozorio na povećan broj slučajeva velikog kašlja. Tada se nije ni slutilo da će se pojaviti i male boginje, ali je to bio signal da se pokrene akcija sa epidemiolozima, drugim kolegama, društvenim organizacijama i novinarima za prekid širenja panike i nepoverenja u vakcinu. Razlika je jedina u tome što kod velikog kašlja, odnosno pertussisa, imamo pojedinačne slučajeve i proboje vakcinacije, čak i u sredinama gde je veliki obuhvat. Ali sve češće, ne samo kod nas, nego i u drugim zemljama, tako da se razmišlja još o jednoj dozi protiv velikog kašlja ili da se uvede vakcinacija trudnica. Prostor Srednjeg Banata je bio potencijalno rizičan jer su male boginje u pograničnom području susedne Rumunije donele i smrtne ishode zaraženim jer nisu bili vakcinisani.
Došlo je znači do jednog sveobuhvatne i dopunske imunizacije ukoliko je bilo nekih propusta ili neodaziva na samu imunizaciju i evo zaključno sa nekim današnjim danom možemo reći da mi jednostavno nismo imali obolelih od morbila za sad na području Srednje Banatskog okruga. Jedan od načina na koji lekari u Zrenjaninu promovišu vakcinaciju su i tribine. Javnost je saznala da je u svih pet opština Srednjeg Banata odziv na vakcinaciju veoma visok. U gradu Zrenjaninu vakcinisano je 97% mališana, a u opštinama Novi Bečej i Žitište 97, odnosno 98%, dok su u Sečnju i Novoj Crnji obuhvaćena sva deca vakcinacijom. Ako se male boginje pojave u Srednjem Banatu, to će biti pojedinačni slučajevi, navode epidemiolozi u Zrenjaninu. U njegovim rukama fotoaparat je kao čarobni štapić. Njegovo ime je sinonim za kvalitetnu fotografiju. Poznat je po izraženom osjećaju za estetiku i detalje. U moru portreta, onaj sa njegovim potpisom, lako ćete prepoznati. On nikada ne planira. Ne voli da se nameće. Jedna izložba završila je u Kavalijevom kafiću u Milanu, a pred objektivom pozirali su mu i političari. Kažite ptičica. Gost nam je Miloš Nadaždin, fotograf. Za njega fotografija nije samo umetnost, već i posao. Miloš Nadaždin rođen je 1980. godine u Beogradu. Prvi susret sa fotografijom imao je još u srednjoj školi u Bernu, kada ona i postaje njegova pasija. Uporedo sa izučavanjem fotografije diplomirao je i na Filološkom fakultetu u Beogradu. Fotografiji se ozbiljnije posvećuje 2004. godine kada se zapošljava u Orange Studio, da bi dve godine kasnije otvorio sopstveni. Njegove fotografije objavljivane su u najpopularnijim modnim časopisima u Srbiji, a autor je i naslovnih strana inostranih časopisa na srpskom jeziku. Realizovao je i kataloge za poznate srpske modne kuće. Gotovo sve estradne domaće zvezde našle su se ispred njegovog objektiva. Zdravko Čolić, Aleksandra Kovač i Željko Joksimović samo su neke od njih. Miloš Nadaždin, modni fotograf, naš gost danas. Dobar dan, dobro nam došli, Miloš. Dobar dan, bolje vas naša. Evo kaže Miloš dok je gleda ovaj uvod, sve moje fotografije privatne, gde su moji radovi? Ali vidjeli smo dosta radova, red je da vidimo i Miloša sa druge strane. Pa drago mi da je tako. Ja. Miloše, možemo li svi da stanemo pred objektiv i da ispadnemo dobro? Mislim da možemo. Mogu svi da stanu, to se nekako uči. Postoji ta fotogeničnost ili nefotogeničnost, ali mislim da svako može da nauči kako da pozira i da ispadne dobro na fotografiji. A da li možemo svi da ispričamo, da kažem, tu neku posebnu priču koju vi prepoznajete uz pomoć vas? Pa, mislim da ne. I to jeste caka čitave moje karijere. Isto je kao i vozač Formule 1. Svako zna da vozi, ali ne može svako da vozi formulu. Tako da... Znači, vi ste zaduženi za to. Malo pre ste rekli, neko je fotogeničan, neko nije fotogeničan. Da li je zaista fotogeničnost mit? Nije mit, to je vrlo realna stvar. Neki ljudi su stvarno fotogenični, neki drugi su lepši u prirodi nego na fotografijama. To sam htjela da vas pitam kako. Neki nisu uopšte lepi, šalim se. Ali, kažem, uvek može da se nauči i to je vežba. Pred ogledalom, vežba i ono što, kad se vi osjećate glupo pri poziranju, tada ispadnete najbolje. Stvarno? Da. Ja sam mislila baš kada je čovjek opušten ispred objektiva da tako zrači da bude. Pa i opuštenost, ali to neko malo, da kažem, glupiranje pod znacima navoda, naravno, može da doprinese da čovjek ispadne zaista lepo na fotografiji i da se ta opuštenost još više akcentuje. Kako predstavljate ljude na, da kažemo, taj zanimljiv i najbolji mogući način? Šta je to što tražite u njima? Šta je to što vi vidite, a što mi, na primjer, ne vidimo? Ja sam nekako poznat po estetici lepog. Da, to i u najavi smo rekli, da. I nekako to baš praktikujem, ne što ja tako želim, nego prosto tako moje oko vidi stvari. Uvijek želim da ljudi izgledaju što lepše i trudim se da ljudima vidim tu lepotu. I to je ono što je, mislim, ključna stvar u mojim fotografijama, da ja u stvari vidim tako te ljude, da ne prikazujem ih, ne crtam ih posle u postprodukciji da bi bili lepi, već na samom setu, na samom snimanju pokušam da izvučem iz njih to nešto najlepše.
A što mislite o Photoshopu, kad ste već kad smo kod toga da i ne crtate, da ispravljate? Da, Photoshop je neminovna stvar. Nekako ranije smo razvijali fotografiju, kako se sećamo. Razvijali smo fotografiju, uvijek smo znali kod koga nosimo koje, da se razviju fotografije. Znamo je, ona je bolje razvija od ovog drugog. To je u stvari Photoshop nekada bio. Danas se sve to radi u kompjuteru, isti je proces, malte ne, samo nemamo hemikalije kroz koje provlačimo fotografije, ali obrada, kolorizacija i retuširanje faktički isto. A kada vam prvi put neki model stane pred objektiv, kako ga opustite? Šta mu kažete? Kako se ponašate? Ja inače ne volim da ima tenzije na mojim snimanjima, vrlo je opuštena atmosfera. Ja sam prilično opušten i imam tu komunikaciju sa svim ljudima koji su na setu i u samom startu je sve potpuno drugačije nego bilo gde drugde. Nemam nikakav scenarij o pripremljenju šta ću da kažem i kako to treba da protekne snimanje, ali jednostavno taj odnos sa ljudima koji imam njih nekako opusti i neko dugogodišnje poverenje koje sam ja nekako gradio ipak utiče i to dosta. Da li dobar modni fotograf mora da bude i dobar psiholog u tim situacijama? Definitivno da. Psihijatar pre. Dobro. Da sve nesigurnosti nekako isplivavaju u tom trenutku, pogotovo ako ljudi imaju pogrešnu sliku o sebi, a većina ima. Većine ima. Većine ima. A da li posle fotografija, kada sad dođe vam neko na, da kažemo, na set i fotografiše se i kada pogleda te fotografije i svo to iskustvo koje je prošao taj model, da li muško ili žensko, nebitno sa vama, da li vam kažu da su oni nešto naučili od vas, da ste vi njima pomogli u nekom svom samopouzdanju ili prepoznavanju tog lepog u samima sebi? Da, dešava se jako često. Zaista, ponavljam, stvarno pokušam da vidim to nešto najlepše ljudima. Pokušam da iz njih izvučem, da oni jednostavno možda, većina njih ni to ne vidi u sebi kada dolaze kod mene, ali na kraju kad vide čitav rezultat, naravno da utiče, jer to je nekako najbolja verzija njih samih. Šta mislite o današnjim uzorima, modelima, lepote i tim standardima? Pa današnji standard lepote je malo poremećen. U kom smislu, u kom pravcu? U smislu da društvene mreže jako utiču na to. I mislim da nije samo kod nas pogrešan sistem vrednosti, već svuda u svetu. Instagram, koliko god je moja omiljena društvena mreža i ja obožavam Instagram, aktivan i pratim dosta stvari, vidim koliko imamo i Instagram fotografa, Instagram šminkera i sve nekako Insta. Znači, instant, sad, odma, nema apsolutno, nema nekog puta koji mora da se ide. Postepenost. Postepenost i da vreme neko mora da prođe, sve sad, odma, i to jako utiče. Da li ste imali prilike da slikate plus size modele? Ja mislim da ne znam da li postoji nešto što ja nisam fotografisao za ove godine koliko radim. Jesam, radio sam i sa njima, da. Šta mislite o procvatu, da kažemo, te vrste, pa znači se navode industrije? U inostranstvu vidimo da zaista i takav način lepote se prezentuje, što i jeste. Jeste. Kao da je to tabu, čini mi se, nekako bilo u Srbiji, takav... Nisam u Srbiji, svuda u svetu, i to se u zadnjih par godina krenulo da ekspanzija plus size modela. Koliko mislim da ne treba biti premršav, toliko mislim da ni ovo nije baš sada. Opet idemo u onaj ekstrem. Sve je ekstremno, baš u eri ekstremnih filtera, ekstremnih obrada, sve je ekstremno, pa i to. Treba prikazivati ljude onakvim kakvim jesu. To je, malo realnosti treba ubaciti, ali malo modifikovane realnosti. Jer ipak niko ne želi da vidi baš čistu i neretuširanu realnost. Zašto ste se opredelili baš za modnu fotografiju? Tako nekako spontano. Od uvek sam listao magazine, časopise iz nepoznatih razloga do momenta dok nisam u školi se susreo sa fotografijom. Meni je sve to bilo jako zanimljivo, jako lepo. I nekako rad s ljudima me baš odveo u tu stranu. Kod nas, mislim, ja inače radim ne samo modnu fotografiju, već i uglavnom sa ljudima radim. Tako da... Uživate u tome. Sad sam baš, moje sledeće pitanje jeste bilo koliko često uzmete aparat i slikate baš tu realnost, slikate ljude na ulici, slikate zgrade, pejzaže, koliko...
sa aparatom jako slabo. Ja ipak više volim ljude da fotografišem i u tome najviše uživam. Pejzaže slikam telefonom na putovanjima uglavnom ili kada mi nešto zanimljivo gde god da se nalazim. Telefon mi je zamenio, mislim da stvarno pored ovih smart telefona suludo nositi one velike aparate, ali ovaj aparatom telefonom slikam sve ostalo osim posla. E, da li u fotografiji postoje određeni trendovi koji pratite? Uvek postoje trendovi u fotografiji. Pratim ih. Mislim da svaki fotograf ima neki svoj lični pečat. Vi ga itekako imate, da. I to je jako bitno. Ja se trudim da taj lični pečat ne bude vidljiv iz aviona, tako reći, da ne bude sve isto. Nadam se i da uspevam u tome, to mi je nekako i cilj. Ali mislim da svaki fotograf mora da ima lični pečat. Ja sam u najavi rekla da zaista u moru portreta onaj sa vašim potpisom jesu prepoznatljivi. Zaista jeste tako. Prepozna se vaš rad. Šta je potrebno da čovjek ima baš taj svoj lični pečat i da bude dobar fotograf? Jo, to je baš komplikovano pitanje. Šta je potrebno? Potrebno je imati ljubav prema ovom poslu, prema ljudima, prema objektu koji se fotografiše. Nije uvek jednostavno, nije uvek lako. Uslovi rada nisu uvek idealni, nije uvek studio i nije uvek kontrolisano svetlo, ali to je nekako i čar ovog posla. Prepustiti se trenutku i izvući najbolje moguće iz tog trenutka. Mora bude malo izazov, ne može sve savršeno da bude. Da. Malo i vi sa te strane. U srednjoj školi u Bernu ste se tačnije upoznali prvi put, tako da kažemo, došli u kontakt sa fotografijom i tada ste nekako želili da to bude vaš put, da vam to odredi put. Jeste. Ja sam u srednjoj školi imao fotografiju kao jedan od glavnih predmeta i kroz čitav period školovanja mi smo prošli ne samo fotografiju, već i crtanje i, i sve vrste umetničkog izražavanja likovnog. Tako da kasnije kada sam se vratio u Beograd, ja sam germanistiku završio. Da, fotografiju, završi, da. Na filološkom fakultetu. I ono što smatram da je jako bitno, da, pogotovo za mlade ljude danas, mislim da su oni danas mnogo svesni nego što smo mi toga bili, da ne morate da se bavite onim fakultetom koji završite. Znači, završite fakultet čisto zbog obrazovanja, ali vi malte ne sigurno da se time nećete baviti. Osim ubeđeni ste to. Pa da. Vi jeste završili nemački jezik i književnost. A zašto? Zašto niste... Iskreno... Tada im to bilo lakše, mislili ste lako to je ideja bila moja. Čitava ići linije manjeg otpora i ja znam nemački, pa ću ja to vrlo lako završiti, što je naravno bila jedna velika zabluda, to naravno nije tako. I takako treba da se zagre stolica i da se i čitaju knjige i da se uči gramatika, ali srećom uspeo sam to da uradim, da završim. Završili ste. Da. Imali ste 24 godine kada ste počeli baš da se bavite fotografijom i sa 26 godina otvorili ste, kažemo, sopstveni studio, u stvari prostor. Znači, posle samo dve godine. Da li je to bila ludost ili rizik? Jedno i drugo. Mladost, ludost, nekih splet okolnosti me natero to da uradim. Iz ove perspektive, naravno, mislim da je to najgenijalnija stvar koju sam uradio. Sad, kada bi se ista stvar desila, ne znam, verovatno bi debelo razmislio šta da uradim, ali na kraju se ispostavilo da je to najbolja stvar. Znači, mladost, ludost i ko reskira taj profitira. Tako je, ko reskira taj profitira. Rekao, Delboj. Baš tako. Vi jeste rešili da vaša profesija bude fotografija i umjesto baš to da se kalite još, što bi se reklo, vi ste se odlučili za tu, da kažem, samostalnost. Koliko je teško bilo na početku da pridobijete one koji će stati ispred vašeg fotoaparata, jer to poverenje je najbitnije u tom odnosu. Bilo je jako teško i ja sam stvarno zahvalan nekim ljudima koji su mi dali šansu da pokažem da mogu da mi veruju i da je to prosto u tom trenutku krenulo samo da teče nekim svojim tokom, bez neke moje preterane aktivnosti i ubeđivanja, već se nekako samo slagalo po sebi. Bilo je jako teško, ali ja nijednog trenutka nisam osetio taj teret. Jer kad smo mladi i ne razmišljamo mnogo o financijama, o plaćanju računa, o gomili stvari koje sad razmišljamo i koje nekako moramo da ispoštujemo, ali mladost, ludost, kao što rekao. Ali isplatilo se, kao što ste rekli. Vaša prva izložba, ili prva je bila 2008. Dobila je dobre kritike. I zaista dobila odlične kritike i nekako od tada kao da to ime i prezime Miloš Nadaždin postaje poznatije u svim tim, da kažemo, javnim krugovima. Šta se kod vas menja od tog perioda?
Najviše se ja menjam. Nekako mislim da je to sa zrevanjem ide. Ja se menjam i automatski moj pogled na svet i prosto moj rad, to utiče na moj rad. Kao što smo rekli, moj pečat postoji, ali se i dalje menja i dalje nekako. I mislim da tek treba da se razvijem, da ovo nije ništa što ću ja tek da uradim, odnosno što ja želim da uradim. A šta želite da uradite? Ja, svašta. Za početak želim da ove godine imam još jednu izložbu. Dobro. Te izložbe prve, mislim četiri moje izložbe do sad. Da, četiri, da. Prve dve izložbe su bile više da ja pokažem šta ja mogu, bez nekog koncepta. Bio je koncept, ali ne kao kasnije ove dve izložbe koje su bile baš od početka do kraja ispoštovane i tematske i sa idejom i sa čitavom pričom. Tako da mislim da ove godine je vreme za još jednu izložbu, je par godina prošlo od poslednje i nekako mislim da je vreme da se ovom gradu malo posveti pažnja tom nekom komercijalnoj fotografiji, komercijalnoj izložbi umetnosti. Ume li publika da bude surova? I to kako, i to kako. Mislim da je u svakoj profesiji publika jako surova. Da opet se vraćamo na društvene mreže gde danas svako može da napiše i da kaže šta misli, ako neki ne bi trebalo da misle, kakve komentare ostavljaju. Umeju da budu jako surovi, ali na svu sreću postoje ljudi koji i tekako umeju da cene i da pohvale i da prosto uživaju onome šta im mi predstavljamo. Vi ste počeli, dobili ste, da kažemo, tu šansu da počnete da radite, da se usavršavate u tada najvećem studiju zemlje, tako kod Nebojše Babića. Tako je. Kako je sve počelo baš tu? Kako je to tada izgledalo u odnosu na danas? Bio sam kao lisa u zemlji čuda, sve mi je bilo zanimljivo, novo. To je nekako maltene početak digitalne fotografije i nekako se tad još uvijek prelazilo sa analogne na digitalnu i digitalni svet se razvio i bilo jasno da više nema povratka na analogni sistem rada. To je nekako najzanimljivije bio rad u studiju. Sve je bilo jako zanimljivo i sve je bilo jako lepo. Šta vi mislite o razvoju umetnosti, umetničke fotografije i modne fotografije kod nas u Srbiji? Pa ne znam šta da vam kažem. Mislim da ne postoje ni škole, ni udruženja, ni ništa ne postoji što bi neke umetnike, odnosno što bi ljude mlade usmeravalo i učilo time da se bave, već i sve nekako inicijativa njih samih. Ja se uvijek ježim kada ljudi stalno govore država treba ovo, država bi trebalo ono. Ne znam ko tu treba da povuče i da pokrene čitavu tu priču, ali definitivno da to mora nešto se uraditi. Možda fotografija nije baš prioritet sad da bi se pokretalo to, ali dobro je dok ima i te inicijative samih ljudi koji, mislim da su samouki, to je samo problem. Ali zašto da ne da se pokrene fotografija? Vi jeste jedno od imena i prezimena iz Srbije koje nas dobro predstavljaju u svetu. Vi ne jurite tu, da kažemo, internacionalnu karijeru u tom smislu da se namećete. I to sam rekla, vi to ne volite. Bukvalno stvari kao da dolaze kod vas. Ali činjenica je da jedna vaša izložba završila u Kvalivu, je li tako, kafiću u Milanu. I dobila odlične kritike. Odlične. To je da po četvrte izložba. Da, ona je preneta u Milano i odlične kritike bila i posvećena jako. Opet, sad kad se setim toga, ja sam to pomalo ne zaboravio, sad kad ste pomenuli, sam se setio jedan genijalan uspeh i genijalno kako se sve to izdešavalo i koji splet okolnosti doveo do toga. Ali i opet, jedan Miloš Nadaždin dolazi iz Srbije. Jeste vi razmišljali da pokrenete neku školicu? U nekoj budućnosti. Da, u nekoj budućnosti. Mene je samo strah kako bi to izgledalo. Pa zato što sam ja prilično realan i skeptičan po pitanju mnogih stvari i uvek želim da pružim više nego što bi ljudi sami tražili. Plašim se upravo toga da to nije dovoljno. Verovatno to je iskustvo same škole bi bilo šta ljudi očekuju te škole. Mislim da danas svuda u svetu je to era poznatih, da možda bi s pogrešnih razloga dolazili u školu, da bi se družili s poznatima, tako da to je malo... A gde su naši fotografi u odnosu na svetske? To je komentar, dobro. Da, tu su. Treba dosta toga da se razvija, da se uči. Industrija fotografije, odnosno pogotovo komercijalne fotografije, je toliko velika. To nije samo fotograf i fotoaparat.
to su studiji, to je oprema, to je obrada fotografije posle koja se radi potpuno nezavisno od fotografa. Znači, to je jedna grana industrije koja je u svetu jako, jako razvijena. Može li kod nas da se živi od ovog posla? Može. Slikali ste i političare, fotografisali, tačnije, da. Političare. Nećemo imenovati, pošto nemate taj manjer da govorite šta i kako. Kakvi su modeli? Moram vam priznati, jako odlični. Da, oni znaju da poziraju, znaju kontakt sa kamerom, znaju šta treba da, no, stvari ne da kažu već sada dobro, fotografije, ali znaju šta treba, koju poruku šalju. I to je negde, mislim da se jako i ta grana industrije, politika, razvila. I da prosto i to više nije kao što je nekad bilo. Nego i tu postoje podkategorije. I jako je bitno koju poruku vi šaljete, ne samo da stavite bilo kakvu fotografiju na billboard. Ta fotografija mora isto da nosi neku poruku koji taj program politički nosi. A to uopšte nije lako. I veliki izazov je za vas. Kako, da. Da li umetnik gubi svojstvo umetnika kada pokušava svima da se dopadne? Apsolutno, da. Ne da gubi, nego prosto svoj identitet gubi. Nestaje u moru ljudi koji isto to rade i prosto jedno bledo postojanje. A takvih ima jako mnogo. I kažete vi meni za kraj, ko je to Miloš Nadaždin? ja bih to isto volao da znam. To je neka samospoznaja koja se dešava, ja mislim, celog života, koliko živimo, da pronalazimo ono šta smo mi u stvari. Hvala što ste govorili za tako stoje stvari. Hvala vam. Početkom svake godine, barem kada je reč o tehnologijama, pažnja svetske javnosti uperena je ka Las Vegasu. Tako je bilo i ovog puta s obzirom na to da je CES sajam tehnologije i potrošačke elektronike upravo završen. Šta je to što je obeležilo ovogodišnji CES? To saznajemo u e-stvarima. Po nepisanom pravilu, januarski CES sa sobom donosi rešenja koje u velikoj meri najavljuju u kom pravcu će se tržište uređaja odvijati u godini koja tek što je počela. Tako se u Las Vegasu na velikom izložbenom prostoru posetioci mogu bliže upoznati sa rešenjima koje su premijerno predstavljena i od kojih se očekuje da će obeležiti naredni period, ali i sa projektima koji su i dalje u izradi i čije se lansiranje na globalno tržište tek očekuje. Ovoga puta u centru pažnje bili su najnoviji koncepti kućnih televizora predstavljeni od strane kompanija Samsung i LG Electronics. S jedne strane, modularni koncept nazvan The Wall, u prevodu zid, je maksimalne dijagonale od impozantnih 146 inča, a moguće ga je adaptirati okruženju, to jest smanjivati po želji, tako što se centar ekrana sužava, dok se ostatak morfuje i prilagođava boji podloge, to jest zida, na koji je uređaj prikačen. Rad je baziran na mikroLED tehnologiji koja podrazumeva poboljšan kontrast i jasniju crnu boju. S druge strane, LG je predstavio 65-inčni 4K OLED Rollable TV koji se odmotava iz radne baze, to jest postolja. Na polju virtualne realnosti, kineski Lenovo predstavio je Mirage Solo, samostalni Daydream VR headset razvijen u saradnji sa kompanijom Microsoft, dok su veoma zapaženo prošle i Vuzix Blade pametne naočare namenjene i za gaming i za svakodnevno korišćenje uz pomoć glasovnih komandi upućenih Google-ovom Alexa Smart asistentu. Naravno, tajvanski HTC predstavio je Vive Pro, u odnosu na svog prethodnika, redizajniran headset poboljšane rezolucije slike. Na polju pametnih telefona nije bilo mnogo zanimljivosti. S obzirom da se premium flagship uređaji po pravilu uglavnom promovišu na februarskom Mobile World Congressu u Barceloni. U takvom mirnom okruženju istakao se Movi pametni telefon sa integrisanim projektorom koji emituje video zapise dijagonale 200 inča i čija je tržišna cena nešto prihvatljivija u poređenju sa već postojećim telefonima koji podržavaju zasebne modove, to jest projektore. Što se performansi tiče, reč je ipak o uređaju srednje klase, ali kapaciteta baterije od i više nego solidnih 4000 mAh, tako da se od ovog uređaja očekuje da se visoko pozicionira na tržištu
tržištu ove godine, naročito kod korisnika koji su prezasićeni gledanjem video sadržaja na ekranu džepnog telefona. Za kraj treba napomenuti i neke druge zanimljive koncepte, kao što su Razerov modularni telefon koji se prilikom spajanja sa tastaturom transformiše u notebook, Hondini mini roboti koji su asistenti bazirani na veštačkoj inteligenciji, Nokia senzor za bolji san, pametni automobili, kao i najnoviji pametni telefoni kompanije Sony. Pišite nam, naša e-mail adresa je takostojestvari@rtse.rs. Očekujemo vaše komentare na Twitteru uz hashtag takostojestvari. A evo šta vas očekuje u drugom satu. Da li su sanirane posljedice prošlogodišnjih poplava u Uljmi? Rokovnik ili planer u mobilnom telefonu? Šta vam pomaže da se bolje organizujete? Zašto je jedan umetnik svoj mir ali inspiraciju pronašao u prihvatilištu za odrasle? Kamen u bubregu nastaje tiho i bez najave, a na kraju se oglasi jakim bolom. Kako ga otkriti i lečiti, o tome u Fokus grupi. A koleginica Maša Ivkov javlja nam se u drugom delu emisije iz Uljme. Meštani tog banatskog sela dobili su novu ambulantu, tačnije renovirana je ona koja je stradala u prošlogodišnjim poplavama. Mašo, da li su do sada sanirane sve štete koje su nastale tokom poplava? Sanja, podsjetit ću kratko da poplave izazvane obilnom kišom koje su u junu 2017. godine zadesile selo Uljma, koje je i najveće selo koje pripada teritoriji grada Vršca, za posledice su nažalost imale jedan izgubljen život i ogromnu materijalnu štetu. Više desetina kuća u samom selu bilo je u potpunosti poplavljeno, voda je u domove ušla i do jednog metra. Bio je poplavljen i centar sela gde se nalaze škola, ambulanta, vrtić, dakle sve institucije koje su važne za funkcionisanje ovog južnobanatskog mesta. Meštani sada imaju novu ambulantu, odnosno ponovo svoju zdravstvenu zaštitu mogu da sprovode u svom selu, jer je u poslednjih 6 meseci ambulanta u potpunosti sanirana. Evo šta za njih to znači. Pa znači normalno za sve pacijente, normalno za selo, znači mnogo. Ono tamo stvarno nije ličilo ništa, a ovde sad ipak sad ovo je novo, mirno. Ovde je fino i toplo i čisto, uredno je. I dobra usluga, ukoliko je neke od lekara bolesan ili sprečen, dolazi odmah drugi, tako da nemamo tu nikakvih problema. Napravilo se, svi su sretni i to je tako normalno. Ovo je divno, lepo je i to je to. Sa nama danas gradonačelnica Vršca, Dragana Mitrović. Dragana, dobar dan, dobrodošli. Dakle, gradske vlasti zaista su brzo reagovale, svo stanovništvo je hitno evakuisano, no nakon tog prvog talasa susreli ste se sa jednim velikim problemom, a to je sanacija šteta koja je prvo morala da se realizuje iz gradskog budžeta. Kako ste izašli na kraj sa ovim problemima? Dobar dan vama, Maši, vašim gledalcima. Grad Vršac je, obzirom na veliku štetu i nesreću koja je zadesila naseljeno mesto Uljma, usmerilo sva svoja budžetska sredstva što za saniranje štete, što kao pomoć ovim ljudima koje je nesreća zadesila, što je naravno do kraja godine stvorilo probleme u realizovanju preuzetih obaveza i morali smo na neki način da konsolidujemo gradski budžet. Republika Srbija, Vlada Republike Srbije, Ministarstvo finansija izašlo je u susret gradu Vršcu ovom prilikom i odredilo novčana sredstva u iznosu od 20 miliona dinara, što je velika pomoć i što je pomoglo gradskom budžetu da se konsoliduje i da možemo da izvršimo sve preuzete obaveze. To je između ostalog prvi put da se gradski budžet konsoliduje na ovakav način.
Tako je. To je znak, naravno, da vlada Republike Srbije ima razumevanja i pruži pomoć dakle onda kada je potrebna lokalnim samoupravama. S druge strane, mi smo uspeli da do kraja godine rešimo dakle sve ostale štete na institucijama koje ste malo čas naveli. Na taj način popravili smo dakle ambulantu i sredstava samodoprinosa, a takođe pokrajinska vlada pomogla je takođe odvajanjem određenih sredstava i tim sredstvima uspeli smo da završimo do kraja meseca, bi trebalo da bude završena rekonstrukcija vrtića, tako da će deca moći normalno da počnu da koriste i dalje svoje prostorije. Da li se možda nešto uradilo po pitanju prevencije ovakvih događaja u selu? To je pitanje koje se odmah postavilo, dakle odmah nakon saniranja posledica, šta bismo mogli uraditi da od ovoga više nikad ne dođe. Na tom polju grad Vršac zaključio ugovor sa Vodama Vojvodine o izvođenju projekta, dakle pre svega izradi projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju brane u Uljmi. Na taj način rešio bi se višedecenijski problem sa poplavama. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Mi se nalazimo u renoviranoj ambulanti i imate priliku da vidite kako ona danas, 6 meseci posle obilnih poplava u Uljmi, lepo izgleda. Sa nama danas i Tatjana Nikolić, članica gradskog veća zadužena za socijalna pitanja. Tatjana, evo, koliko ovde dnevno se obavi pregleda i sada su naravno stvoreni uslovi da se ti pregledi opet obavljaju ovde u ambulanti u Uljmi. Šta je sve konkretno urađeno? Obuhvat zdravstvene zaštite u naseljenom mestu Uljma je značajan segment u radu naših zdravstvenih institucija. Obzirom da je broj stanovnika koji ovo mesto ima takav da dnevno bude pregledano od 50 do 100 pacijenata, što je više hiljada pregleda godišnje nivou. Ono što bih želela da napomenem ovom prilikom je da toga dana kada su poplave započele, mi smo morali u skladu sa našim ovlašćenjima da preuzmemo sve što je potrebno kako bi prvenstveno spasavili živote i imovinu kojom raspoložili naši sugrađani, a i mi, kako bi mogli sve što pre da vratimo u prvobitno stanje. Nažalost, uvek u takvim situacijama vi ne možete da predvidite koji će to tokom ići, tako da smo za kratko vreme imali oko 150 ljudi koji smo morali da zbrinemo u prihvatne stanice. Upravo zbog toga, zbog prodora vode, osoblje je pokušalo da sve evakuiše odavde što je bilo moguće, da prvenstveno spasimo medicinsku dokumentaciju i opremu. Imajući u vidu da je nivo vode bio oko 1,5 metra u postojećoj ambulanti, mi smo morali da pristupimo jednoj adaptaciji i svedoci ste ovoga gde danas prisustvujemo da je ambulanta vraćena i počela je da radi u prostoru kome je ranije bila. Svi podopolagački poslovi, instalacije, grejenje, deo nameštaja, sve moralo da bude zamenjeno. Deo sredstava je izdvojio grad, a deo sredstava je izdvojen iz sredstava samodoprinosa naših građana. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Dakle, eto, čuli ste, život se u selu Uljma 6 meseci nakon velikih poplava skoro u potpunosti vratio u normalu i u prvobitno stanje. U toku su radovi u vrtiću i on bi do kraja ovog meseca trebao da bude osposobljen. Toliko za danas iz Vršca. Hvala Mašo tebi i tvojim sagovornicima. A u okviru redakcije ekološkog programa u pripremi je nova serija o ekologiji. Aleksandra Stojanović, urednik u obrazovno-naučnom programu ekološkoj redakciji, tačnije RTS-a, je naša gošća danas. Aleksandra, dobro nam došli. Pa niste gošća, domaća ste. Aleksandra, vi nas vodite u obilazak očima prirode. Tako glasi naziv te emisije. Šta je u fokusu? U fokusu serije očima prirode je, kao što sama reč kaže, priroda, ali još jedna možda malo mlađa i nova nauka, ekogeologija. S obzirom da je sve oko nas geologija i da svakog momenta sve što koristimo negde potiče iz prirode, odnosno iz naše planete i njene utrobe, tako je i cilj da se izađe malo na teren, da se predstave neke interesantne stvari i eto, možda ćemo pogledati sad, da, materijal koji je nemontiran. Da, dok mi razgovaramo i ono što smo doneli sa terena. Da, pričamo o istočnoj Srbiji. Ovo je snimak pećine Pogana Peć. Inače, istočna Srbija je jako bogata prirodom, kako hidroresursima, tako i pećinama. Neki su istražene, neke ne. Rajkova je najpoznatija, Resavska i tako. Pa najčešće kad kažemo da idemo u obilazak pećine, kažemo Rajkova ili Resavska. Otprilike. Da. A šta je potrebno da bismo prirodu bolje upoznali? Da bismo je bolje upoznali, treba da je osetimo. Naravno, ne možemo da je osetimo u ovom urbanom
gradu u kome živimo, ali puno ljubitelja prirode postoji i u okviru ekološke redakcije bavimo se upravo tim temama. U planu, rekla bih, pored ove misije iz Istočne Srbije, jesu i neke teme o venčačkom mermeru, o kompleksu minerala koje koristimo u okviru ovih naših laptopova, mobilnih telefona i uopšte pa i pasta za zube je jedan mineral, to je glina i još nekih interesantnih stvari koje, kažem, svakodnevno koristimo. Koristimo. Jesmo li mi svesni šta se Srbija nudi? Ne. Moram tako odrečno da kažem ne. Da, da, pa istina. Ali opet, zato postojimo mi. Da to na neki način prezentujemo i evo, čim grane sunce, eto nas na terenu i sa novim emisijama ovde kod vas. Međutim, nisu samo emisije to što možemo da vidimo što nam vi predstavljate, ili tako nekako u današnje vreme imamo i manje vremena za televiziju, pa ne možemo baš svi da sedimo ispred ekrana, ali zato nekako uvek imamo vremena da odemo na internet, bar preko naših mobilnih telefona, ali i tu nas čekate. Da, i tu vas čekamo. U okviru sajta RTS-a postoji i rubrika Obrazovanje i nauka. To je rubrika koja otvara novo medijsko polje, zapravo postojimo već godinu i po dana, otvara novo medijsko polje upravo za ljude koji ne koriste mnogo kao gledaoci TV, nego su na društvenim mrežama. To je prilika da urednici iz obrazovno-naučnog programa, i to je neka prezentacija tog programa, mogu na sajtu da pročitaju interesantne teme, autorske tekstove koje pišu urednici u okviru svojih emisija. Ono što je interesantno, što se dešava recimo sutra, preko sutra, ne možemo da stignemo da snimimo, možemo da prezentujemo kao tekst i da upoznamo ljude, jer nauka, obrazovanje, to nije bauk, to je nešto prezentovano na jedan lep način. Jedan lep i razumljiv način. I razumljiv i edukativan u krajnjem slučaju. Aleksandra, hvala što ste govorili za tako svoje stvari. Mi očekamo ove emisije o ekologiji da se bolje upoznamo sa prirodom. Hvala. Srbije. Da, Srbije. Hvala. Hvala. A da li ste organizovani? Stižete li da završite sve obaveze bez upisivanja napomena? Organizacija je danas veoma bitna, možda čak i ključna za postizanje rezultata. Da li je bolje svoje obaveze upisivati u planer ili mobilni telefon? To se raspitivala Nela Stanković. Kupiti hleb i novine, pozvati lekara. Svakodnevne obaveze poveravali smo planeru. Bilo da ste organizator, šnajderka ili novinar, bez papira i olovke dan nije mogao da prođe. Kod mene je život u torbi, a posao mi je u rokovniku ili svesci, planeru, agendi, kako hoćete. I odavno su se stvarno sve kolege ismejale i šalile na taj račun. Još se poneko onako trzne u redakciji, pošto ja sedim u ovoj zadnjoj klupi, pa onako, još pišeš? Koja je godina? Da, još pišem i stvarno, nekako je to negde i temelj sigurnosti i negde moje koncentracije u emisiji. Olovku su zamenjali prsti, a papir ekran. Kada su ljudi počeli da zapisuju bitne stvari u telefon? Moram da priznam da nisam odmah u startu prešao na kompjuter. Međutim, kako je vreme odmicalo, kako se taj posao koji sam ja radio usložnjavao, shvatio sam da u trenutku kad ja nešto zapišem na papir, a tu informaciju treba da podelim sa nekim od saradnika ili sa većim brojem saradnika, to je jednostavno nemoguće samo na papiru. I tu mi je dobro došla tehnologija. Tehnologija ipak nije zavela svakoga. Marija je po profesiji učiteljica. Planere pravi već 5 godina. Počela je kada je i sama odlučila da se bolje organizuje. Samo trebate postaviti ciljeve koje ćete ispunjavati vremenom i da je mnogo lakše i bolje kada je to negde zapisano, rašlanjeno i podeljeno na vreme, podeljeno na delove i kada tako rešavamo sve svoje obaveze i svoje ciljeve. A na putu do cilja mogu da se pojave nepredviđene situacije. Shvatio sam u nekim situacijama da se novina ne može potpuno osloniti na svoj mobilni telefon koji je zatajio nekoliko puta i onda sam shvatio da ovi rekviziti uvek moraju da budu na svom mestu. Jedna od situacija bila je kad smo išli u neko prigradsko naselje, ostali smo bez signala, a adresa na koju se uputila ekipa RTS-a
ostala je u telefonu koji je tada bio beskoristan. Naravno da sam onda izvadio planer i u njega upisujem ne samo podatke i adrese, već i neke teze koje mogu da mi pomognu prilikom pravljenja reportaža. Volim da uđem u studio sa onom rečenicom negde u malom mozgu, bit će danas smak sveta. Može da se dogodi da u isto vreme crknu i štampač i laptop i ovaj idiot, odnosno prompter s kojih se čitaju najave, tako da ja ne ispadnem idiot za svoje gledaoce, volim da tu bude moj najbolji drug rokovnik. Nezgode sa tehnologijom se dešavaju. Oni koji prave aplikacije koje bi trebalo da zamene planere, trude se da nam pomognu. Još jedna bitna stvar koja me opredelila za korišćenje digitalnog planera je to što je on vrlo jednostavan za korišćenje. Kada želite da upišete nešto, to se upisuje kao obična SMS poruka, vrlo jednostavno dodajete vreme, dodajete taj, da kažem, zadatak kome je on namenjen i to kreće da se realizuje. Znači, pored toga što je nešto moguće, je veoma je važno da je to lako moguće. Jer generalno ljudi imaju strah od novih tehnologija, ali misle da je to nešto komplikovano. Svesku možete da izgubite, telefon mogu da vam ukradu. Informacije zato treba čuvati i na više mesta. Bio to papir ili elektronski uređaj, tako je sigurnije. Naš kolega Palikuć je poznat po tome da sve tefteriše u svoj rokovnik. U prihvatilištu za odrasle živi i stvara akademski slikar Milorad Gavrić Gavrilo. Svoj neobični umetnički životni put na kome nema mesta za žaljenje prepričaju našoj Jeleni Petrović. Ona ga prenosi vama. Slike jednog akademskog slikara krase zidove prihvatilišta za odrasle u Beogradu. I to bi već bilo dovoljno za priču, ali ta priča dobija na značaju činjenicom da i sam slikar Milorad Gavrić već godinu dana živi i stvara u domu za beskućnike. Ja sam prvo pričao sa svojom doktorkom o tome da sam završio akademiju, da bi ona kaže, pa što ne crtate ovde? Onda smo kupili blok i bojice. Do sada je naslikao najmanje 15 slika. U prihvatilištu je već godinu dana, a doveli su ga prijatelji. Ja sam jedno vreme radio kao profesor. 10 godina sam bio profesor u srednjoj školi, u gimnaziji jednoj. A onda sam postao slobodni umetnik. Nevoljno otkriva kako je dovde stigao. Objašnjava da je to zbog ligamenata, mada priznaje da je nekada imao problema i sa porocima. Bez alkohola se ne može, pogotovo kad su otvaranje izložbi, posle otvaranja se sedne negde da se popriča, da se proslavi i tu je normalno neka čašica. Danas sobu deli sa 15 cimera. Na život u prihvatilištu se ne žali, prijatelji ga obilaze, a kaže da ima i sina sa kojim se povremeno čuje. Ovde sam prilagođen ovim uslovima i radim ovako malo komercijalnije stvari koje su prijemčivije ovoj publici ovde da razumeju, jer ovde im pokazati nešto abstraktno i suviše rekli bi pa šta je ovo. Zato je u stalnoj potrazi za novim motivima. Ovde bi Van Gogh sigurno imao inspiraciju. Gledajući sve ove sudbine i sve ove ljude koji žive ovde privremeno, svi su uglavnom privremeno. Ja pokušavam da se izmaknem malo iz tog sveta. To ostaje normalno, ostavlja traga u meni, ali ne slikam to. Slikanje čini i da mu dani brže prođu. Sedim i slikam ili pričam tako sa sličnim kolegama. Ima još slikara, crtača u stvari. Ima ljudi koji pišu pesme, priče. Tvrdi da sa 56 godina nije kasno za novi početak. Slikarske planove tek pravi. Prošle godine mi je bio David Bowie vrlo u žiži interesovanja. Ja sam ga i ranije slušao, a pogotovo ta njegova smrt je ponovo vratila tu moju neku zainteresovanost za njegov život i za njegovu ekstravaganciju. Uz slikarske planove idu i oni životni. Sa prvim prolećnim danima planira da napusti prihvatilište. Kaže da bi imao gde da se vrati, ali da tamo nema ko da ga sačeka.
Padobranci u Vojsci Srbije imaju veoma specifičnu obuku, jer bi u slučaju rata uglavnom vojevali duboko iza neprijateljskih linija. Kolege iz emisije, dozvolite, imale su svojevremenu priliku da na Kopaoniku zabeleže zimsku obuku specijalnih jedinica, odnosno 63. Padobranskog bataljona. Kopaonik. Zimska idila podjednako lepa i opasna, a za vojsku, kao i uvek, dobar poligon za obuku. Osim za uvežbavanje neborbenih akcija, sneg na Kopaoniku je idealan za uvežbavanje najvažnijeg zadatka 63. Padobranskog bataljona, a to su izviđanje i diverzije duboko u neprijateljskoj teritoriji. Jezgro popularne 63. čine padobransko-diverzantske čete. Izviđanje i diverzije, što je specijalnost padobranaca Vojske Srbije, posebno dolaze do izražaja u protivpobunjeničkim dejstvima, a obuka se realizuje u skladu sa iskustvima naše vojske i stranih armija. Scenariji su brojni, a mi smo snimili jednu od mogućih borbenih situacija. Izviđačka patrola je za vreme izvršavanja zadataka primetila neprijateljsku patrolu, što je iskoristila za hvatanje živog jezika, što je jedan od dobrih načina za prikupljanje preciznih obaveštenih podataka. S obzirom da patrola izvršava zadatak u trajanju od 3 do 5 dana, sa jedinicom smo uvežbavali i izradu bivaka u bazi u cilju preživljavanja na niskim temperaturama. Živi jezik je jedan od najboljih izvora informacija i to je u stvari zarobljeni neprijateljski vojnik koji se ciljano hvata radi prikupljanja obaveštajnih podataka. Ono što živi jezik kaže može da bude presudno u izvođenju borbenih dejstava. Uvežbavanje koje ste videli pokazuje i koliko je veliki značaj specijalnih jedinica u savremenom svetu. Zato se smatra velikom čašću kada se na ramenu nosi oznaka sa padobranom i brojem 63. Praznici su prošli i većina vas nije mogla da odoli đakonijama sa praznične trpeze. Zbog toga bi bilo dobro da se u narednom periodu okrenete lakšim obrocima. U današnjem protezanju nudimo vam recept za jednu hranjivu i osvežavajuću salatu. Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Danas se u rubrici Protezanje družimo sa našim stalnim stručnim saradnicima Milkom Rejčević i Dragoslavom Jovanovićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Pripremamo jednu zdravu salatu. Kada vidite Milku, znate da je zdravo, ali kad vidite Dragoslava, onda znate da je brzo, znate da je praktično i znate da je jeftino. Ti nam, Milka, objasni sve što treba da znamo u vezi sa ovim namirnicama, a vi, Dragoslave, možete početi da spremite. Ovo je jedna zaista izuzetno zdrava salata. Mi nutricionisti jedemo bojama, znači zastupljene su sve boje, znači crveno, žuto, zeleno i belo kroz ove seme, znači suncokreta. Drugo, ono što je jako bitno, dodat ćemo sve začine, ali ovde što je veoma interesantno, to je da imamo dva rajska ploda. Jedan je nar, koji je takođe izišao iz raja i kažu da je to namirnica koja jednostavno daje večnu mladost. I naravno jabuka koja je, zahvaljujući Evi, sad je ovde prisutna na našoj trpezi. Crvena paprika koja, znači, ima u sebi sve ona vlakna koje su nam neophodna, zatim semenke i ono što je najbitnije, lako se sprema. Međutim, mi ćemo tu dodati tamari sos i dodat ćemo maslinovo ulje. Ovde imamo dve
kažem, zdrave kiseline. Jedna je jabučna kiselina, zatim iznara kiselina koja daje svežinu ovoj salati, tako da ona može, ukoliko se ne pojede sada, znači da ostane u frižideru 8 do 10 sati, a da morate da vodite računa da zaista posle toga gubi svoje svojstva. Ja ću te samo podsjetiti da ide i senf, a ti jesi ljubitelj senfa. Ja jesam ljubitelj senfa, pogotovo za žene koje dolaze u neku menopauzu. Jeste, jer je senf namirnica koja jednostavno je dobra da izbalansira hormone, ali tu moramo da znamo da ne smemo pretjerivati. I u ovom slučaju to će biti jedna kašičica. Senf je dobar za naša čula. Kad ga unesete, vi jednostavno osjetite tu teksturu zajedno sa svim ovim kiselinama koje se spajaju. Evo ovdje ćemo vidjeti da Dragoslav će da doda i limun. Zašto? Da bismo opet probudili sve one enzime koje su tu prisutni u takvoj namirnici. Dragoslave, mi smo se sada odlučili za originalni recept, ali svakako ovo je kombinacija koju možemo i sami kreativno da kombinujemo, zavisno od toga što imamo u frižideru i zavisno od toga šta nam se u tom trenutku jede. Gotova. Ali ono što je najbitnije... Ono što je najbitnije, tu ćemo sada dodati nar, koji je bogat vitaminima. Uz ovo može da se servira, znači ona naša čuretina, može da bude i svako drugo meso, pa čak i riba. Svako ima nešto što mu je prioritet i nešto što mu je važno. Milka želi da to bude zdravo, Dragoslav želi da bude brzo, a meni je nekako misija da to bude praktično i da bude jeftino. Evo, uspeli smo u tome i danas. Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Kamen u bubregu nastaje tiho i bez najave, a na kraju se oglasi jakim bolom. Kalkuloza, odnosno stvaranje kamena u bubrezima, mokraćnom kanalu ili bešici, najrasprostranjenije je i najučestalije oboljenje urinarnog trakta. Kako se dijagnostikuje, leči i kakve komplikacije može da izazove? O tome razgovaramo u našoj Fokus grupi. Veruje se da je postojanje kamena u bubregu prvi put zabeleženo pre više hiljada godina, a vađenje kamena poznato je kao jedna od najstarijih hiruških procedura. Pretpostavlja se da je kamen u bubregu mučio i mnoge poznate ličnosti poput Napoleona, Petra Velikog, Michelangela, Benjamina Franklina i Isaka Njutna. Ovo je hronično oboljenje gde postoji kamenac u nekom delu bubrega, bubrežnoj čašici ili bubrežnoj karlici. Njegovom stvaranju pogoduje mokraća sa malo vode, jer se u takvim uslovima neke supstance talože i stvaraju kamen. Može biti različitog oblika i veličine. Ukoliko su kamenci manji od 5 mm, zovu se pesak. Tegobe po kojima se prepoznaje kamen u bubregu su tup, bol u slabinama, a neretko se javljaju krvarenje i infekcija. Kamen u bubregu nije naivno oboljenje, te je važno uzimati redovno propisanu terapiju i ići na zakazane kontrole. I ne zaboravite da pijete dosta vode. Moji gosti danas su profesor dr. Zoran Džamić, direktor klinike za urologiju Kliničkog centra Srbije. Tu je asistent dr. Predrag Nikić, klinika za urologiju Kliničkog centra Srbije, a sa nama je profesor dr. Đoko Makcić, načelnik klinike za nefrologiju VMA. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, snašite, hvala. Evo, čuli smo o kratku uvodu, malo da kažemo o kamenu, a postoji li svest koliki problem može da izazove kamen u bubregu? Evo, hoćete vi, profesor? Evo, zahvaljujem. Hvala na pozivu. Mislim da je tema vrlo atraktivna. Srbija kao područje, geografsko područje, takozvano kalkulogeno područje. I mi smo možda u Evropi zemlja sa skoro najvećim brojem pacijenata sa kalkulozom. Sa druge strane, ono što ide nama u prilog kao lekarima koji se bavimo tom problematikom jeste naše veliko iskustvo. I vrlo respektabilan stav od strane svih kolega specijalno u Evropi, jer mi smo evropska država po pitanju tretmana kamena, bilo da se radi o gornjem ili
donjim urinarnim putovima. Svest o kalkulozi uopšte polako se kod našeg naroda razvija i mi se trudimo maksimalno da tu svest stalno osvežavamo i da edukujemo ljude po pitanju kalkulozi, jer to je nešto što je prisutno na celoj teritoriji Republike Srbije i mi veliki deo naših pacijenata tretiramo zbog kalkuloze. A što se tiče učestalosti, vi ste to pomenuli na početku, posle urinarnih infekcija, koje su nešto što je najčešće svuda u Evropi, na drugom mestu je tretman pacijenata sa kalkulozom, bilo kakvom da se radi, a ona je vrlo često u osnovi izazvana i infekcijom. Hronično. Većina ljudi ne kontroliše, ne padne mu na pamet da ode i da snimi, na primer, bubrege dok ne dobije neke simptome ili bolove. Koji su simptomi? Pa praktično bol je taj koji najčešće dolazi pacijentu. Nažalost. Ja se slažem sa profesorom Džamićem da se svest polako povećava. Međutim, većina pacijenata uglavnom i danas dolazi kod doktora zato što je bol taj koji u stvari se desio u jednom momentu. Tada otkrivamo i kamen najčešće za koji pacijenti do tada nisu ni znali da imaju. Bol je, kako da kažem, najmanji problem u celoj priči. Bol može da se reši, ali kamen je posljedica. Znači, moramo da rešimo kamen. A kada rešimo kamen, moramo da vidimo i zašto se taj kamen stvorio. I uzrok. Tako je. Tako da, u stvari, čitava priča vezana za kamen u bubregu otvara jedan širok dijapazon, u stvari, jednog ispitivanja koje uključuje jedan multidisciplinarni tim, gde je naravno i nefrolog. Šta je posao nefrologa u ovom slučaju? Pa posao nefrologa je da, kao što kolega reče, uđe u prirodu, u etiologiju nastanka bubrežnih i urinarnih kamenaca. I mi znamo da je 75% kamenaca kalcijum oksalatne prirode, iza toga idu kalcijum fosfatni, struvitni, uratni, cistinski. I ono što je jako bitno, da zahvaljujući dobrom metaboličkom ispitivanju koji rade internisti i nefrolozi, mi uđemo u srž nastanka kalkuloze i ono što je jako bitno, uradimo sve na prevenciji novih epizoda nastanka bubrežnih napada, takozvanih bubrežnih kolika, da pružimo kauzalno lečenje i da često u slučajima kada se radi o komplikacijama uz pomoć naših urologa planiramo i uradimo neku od metoda mrvljenja, bilo da se radi o ekstrakorporalnoj litotripsiji, bilo nekoj od endouroloških procedura koje naše uvažene kolege urolozi rade. Ako kažemo da 10 do 12% svetske populacije muškog pola nekada u životu ima ove probleme o kojima ste vi pričali, žene 5 do 6%, shvatamo koji je to obim posla o kome je profesor Džamić pričao na početku i koji je to broj bolesnika koji se javi tokom godine. U klinici za urologiju i nefrologiju VMA uradi se godišnje oko 2000 procedura. Najveći broj su ekstrakorporalne litotripsije, jedan manji broj su endourološke intervencije, a ako vam kažem da se najveći broj kamenčića spontano izmokli, to su oni kamenci od 4 do 6 mm, shvatate koliko je opterećenje urologa i nefrologa u prevenciji, lečenju i praćenju svega onoga što je bitno za renalnu kalkulozu. To zaista jeste i ozbiljan problem. I rekli ste malo pre, dakle, kako možemo da utvrdimo da postoji taj problem i kako ga, da kažemo, lečimo na najbolji mogući način. E sad, da li lečenje zavisi od tipa, da kažemo, kamena, odnosno kalkulosa? Pa zato što, pošto je ova emisija ovako za širi auditorijum, ja bih apostrofirao dve stvari, ovo što ste vi rekli, a pre toga bi se nadovezao na doktora Nikića vezano za bol. Mi volimo bol kod kamena. Ja ga ne volim. Možda ovo deluje pregrubo, ali kada se obraćate malo širem auditorijumu, vrlo je bitno da pacijent ima bol. Bol je nešto što pacijenta vodi kod lekara. Onog trenutka kada prestane bol, svako od nas, pa i nas koji smo edukovaniji od obične populacije, ljudi koji se bave drugim zanimanjima, reći ćemo pa ne mogu sada, pa ići ću kasnije itd. Nažalost, vrlo često kod kalkuloze urinarnog trakta, kada nestane bol, a blagovremeno nije rešen problem, taj bubreg počinje da pati tiho i na kraju od tog bubrega, koji je zapravo centar urogenitalnog sistema, nema ništa na kraju. I zbog toga je vrlo bitno znati da bol treba da pacijenta otera kod lekara. A lekar posle zna šta će sa tim bolom i da li će da postavi dijagnozu kolike,
klasične kolike ili se radi o nekom drugom patološkom stanju. Što se tiče sastava kamena, vrlo kalcijum oksalati i kalcijum fosfati, to je ekskluzivitet naše regije. Ja ne znam kakva je kalkuloza na Havajima, ali znam da je u Srbiji ovako. Vi znate da smo mi još uvek, najveća većina nas pije vodu iz česme. I mi smo, velika većina nas je jako ponosna i kad pričamo, svi piju vodu iz flaše, a mi pijemo vodu iz česme. Voda je i mikrobiološki, naša voda koju pijemo u Republici Srbije, izuzetno dobra. Ali što se tiče drugih substanci, makro i mikroelemenata, tu sad već postoji mogućnost za diskusiju. Profesor je pomenuo, sa internističke strane mi gledamo i posmatramo inhibitore ili pospešivače kristalizacije, znači elemenata koji mogu da pospeše formiranje kalkulusa ili elemenata koji sprečavaju formiranje kalkulusa u bubrezu. To vrlo često neke vode imaju, neke vode nemaju. I zato sada i mi se polako prosvećujemo pa i gledamo sastav voda flaširanih koje pijemo. Znači, imate na zapadu jedno glavno pravilo, nikada ne pijte stalno jednu vrstu flaširane vode. Sad ću jednu anegdotu da ispričam. Kada sam pre 12 godina bio u Francuskoj i na nekom postdoktorskom usavršavanju, ja sam otišao u samoposlugu i nisam imao, teško je izdržati nekoliko meseci, treba to sve platiti, ja sam se uhvatio za neku vodu koja je koštala 6 flaša u paketu je koštalo 1 €. I pošto sam bio kod jednog uglednog profesora urologije, profesora Lobela, koji je moj drugi učitelj, on je meni posle izvesnog vremena rekao: Zorane, nemoj da piješ tu vodu, promeni vodu, uzmi malo sad skuplju vodu. Znate, zašto? Zato što sve vode imaju određene mikroelemente koji mogu neki put da pospeše formiranje kamena, a neke elemente koji mogu da potpomognu. Tako da je sastav kod nas, mi imamo kalcijuma puno, i kalcijum jeste jedan od osnovnih elemenata za formiranje. Znate, to je ono krečnjak što se kaže kad kuvate vodu u jednoj šerpi, ostane kamenac, mislim. I o tome mora se vodi računa. Malo pre ste govorili o tom bolu i zaista bol jeste veliki, nažalost iz ličnog iskustva, to znam, koji tera na povraćanja, a ne retko i padanje u nesvest. Kako se taj bol može ublažiti, to je prvo moje pitanje, a kako se kamen može sve rešiti i kada je potrebno hiruški intervenisati? Tako je. Znači, akutna faza koja je praćena bolom u stvari zahteva da neizostavno moramo da rešimo bol. To je najveća patnja. U tu svrhu koristimo uglavnom medikamente kao što su nesteroidni antiinflamatorni lekovi tipa diklofena, koji je naš lek izbora. I zaista lek koji pomaže. Da li ga dajemo u vidu tableta ili u vidu injekcija, svejedno je, ali diklofen apsolutno lek prvog izbora. Nadoknada tečnosti, pacijenti povraćaju, bol tera na povraćanje, to je jedan refleksni mehanizam, i praktično ta infuzija je potrebna zbog rehidratacije i oporavka te akutne faze. Znači, kada prođemo akutnu fazu, kada se smanji bol, kada pacijent se negde vrati u stanje da možemo da započnemo sa jednom dijagnostikom, krećemo sa procedurama gde treba da otkrijemo da li postoji kamen i gde se taj kamen nalazi. U odnosu na lokalizaciju kamena, onda pristupamo i terapijskim opcijama. Ono što moram da kažem da poslednjih 10 godina nož je sve manje u našim rukama, a sofisticirani endoskopski aparati gde je praktično pod vizijom, znači video kamere koje su u tim finim aparatima kojima možemo da uđemo u svaku šupljinu u urinarnom traktu i da dospijemo do kamena i praktično na taj način možemo i kamen da rešimo. Dobro je to znati. Da li je istina da neki kamen može da dostigne veličinu krompira? Apsolutno. I da napuni celokupnu nakapnicu bubrega ili da ispuni dobar deo mokrične bešike. Imamo i takve kamenaca. Oni uglavnom prate stanja koja su vezana za hronične infekcije. Ima kamenaca koji imaju izgled kao rogova kod jelena, koji popunjavaju uz nakapnicu i sve celokupne čašice bubrega.
Takvi kamenci su, dakle, praćeni ozbiljnim metaboličkim poremećajima, često upornim i refrakternim hroničnim infekcijama. Dakle, uz sve ove preventivne mere o kojima smo pričali, zahtevaju i lečenje infekcija, shodno nalazu kulture i antibiogramu. I vremenom takvi kamenci, kada ispune pijelon i čašični sistem bubrega, zahtevaju od strane naših iskusnih urologa i često kreiranje i hiruških intervencija, dakle i otvorenih hiruških intervencija jeste, ali često i ove neke metode koje mogu, kojima je kolega pričao, endourološkim, ako mogu da urade to kvalitetno i povoljno, a sve u cilju da se bubrežna funkcija produži što dalje, jer u slučaju da dođe do obstrukcije i kada bubreg polako gubi funkciju, on se pretvori u jednu masu koja je ispunjena često gnojem i urinom i nažalost takav bubreg vremenom postaje afunkcionalan i često predmet i potrebe za hiruškom intervencijom koja je onda nažalost vađenje bubrega. Bubreg je na svu sreću parni, ali ako se radi o bilateralnim procesima, znamo da nažalost 1% pacijenata sa bilateralnom kalkulozom, sa pilonefritisima, nažalost završi na programu hroničnog lečenja dijalize. Upravo ste odgovorili na moje sledeće pitanje koje sam htjela da postavim, a to je dokle sve mogu te komplikacije da idu i šta mogu da urade bubregu? Pa znači, komplikacije, najgore komplikacije vezane za kalkulozu urinog sistema jeste opšte teško septično stanje organizma, znači koji ugrožava ne samo funkciju bubrega, nego ugrožava ceo organizam. Život. To je životno. I to spada u jedno od najtežih infektivnih stanja u medicini. Su ljudi koji dođu kod vas svesni šta njima kamen u bubregu može da izazove i dokle da dovede? To sve zavisi od prvih koraka koje su napravili i terapeuti i pacijenti kada je došlo do prve simptomatologije. Znate, ja ne volim... Znate, kad mi dođu pacijenti i kažu, rekli su nam pre 5 godina da imamo pesak u bubrezima, ali to nije ništa. Znate šta, evo sad ovde smo nas trojica. Ima još mnogo naših uvaženih kolega i u Beogradu i van Beograda koji se bave kalkulozom. Kalkuloza je strašno rasprostranjeno patološko stanje. Mi na klinici za urologiju od 1987. godine, znači 1987. godine, a ja sam negde otprilike tada i došao na urološku kliniku, do današnjeg dana možemo da kažemo da smo preko 100.000 pacijenata i više možda. Ma ne, mislim više, ne mogu o broju da govorim, tretirali zbog kalkuloze. To je mnogo ozbiljno stanje. Ali kad vi nekome neozbiljno kažete, ma imate pesak, ma to nije ništa, pa pijte malo vodu i tako. Onda bi tako i shvatio. A nemožete da kažete pijete vodu. Znači, postoje, i ako treba pijete vodu, treba znate kakvu vodu pijete. Znači, ako smo mi već uveli protokole za ispitivanje kalkuloze urinarnog trakta i trudimo se da uđemo u srž problema, da vidimo hemijski sastav kamena, pa smo obučavali ljude da mogu da kažu šta treba piti ili šta ne piti. Naš narod mnogo voli da pita šta da jedem posle operacije. Znači, to je. Znači, a treba piti šta da pijem. Jer jedino tako ćete vi napraviti preventivu. S druge strane, ono što je najbitnije, mi kao ljudi koji se bavimo, između ostalog i tom problematikom, je da kažemo šta mi možemo da pružimo u ovom trenutku. Klinika za nefrologiju i urologiju na Vojnomedicinskoj akademiji i urološka klinika, Kliničkog centra Srbije, prevashodno urološka klinika, mi u ovom trenutku možemo pacijentima da pružimo, da kažem, skoro kompletan dijapazon usluga vezanih za tretman kalkuloze. Ali to ne podrazumeva da pacijent treba da dođe sa koralifornim kamenom, što malo pre reče profesor, koji je spunio sve šupljine bubrega, čije plemenito tkivo je ispod 1 cm debljine. Od tog bubrega nema ništa. Nema ništa, mi nismo čarobnjaci. Jasno. I vrlo često je to da bolje taj bubreg izvaditi, da ne bi pacijent upao u septično stanje. I zbog toga se opet vraćam na taj prokleti bol. Verujte mi, iskustvo me je nateralo da svi pacijenti koji dolaze sa iskomplikovanim stanjima su imali 3 dana imao bolove, nema bola, nestao bol. On zaboravio na doktora. Kad je došao u sledećem aktu bolova, taj bubreg već više nije bio to kvaliteta. I to je ono na što i mi treba da apelujemo kod ljudi. Paradoksalno je da mali kamen pravi veliki problem. Yes. Veliki kamen uglavnom ne pravi problem. On je tihi.
Ali veliki kamen. Zato što rekao ne bi, tiho. Tako je. Zbog toga je veliki kamen u stvari problem, jer veliki kamen je teško rešiti. Mali kamen ćemo rešiti. Obično oni koji ne znaju da imaju kamen i kada dobiju takav napad bola, ne ume ni da prepoznaju da je to, to ne boli bubreg, bole slabine i kažu negde iza u visini lakta. Mi su tako laički objašnjavali. Pominju se tu neke srednje aksilarne linije, neki lumbalni slabinski predeli i tako dalje. Ali bubrežni bol kreće iz bubrega. Znamo gde je bubrega. Gde udara, to je refleksija, dobro. Refleksija postoji, ide ona dole i do kolena. Znate, taj bol. Ali zna se odakle kreće. A s druge strane, ljudi moraju malo i da vode računa o tome. I šta jedu, i šta piju. Znate, jednostavno mora i mora da, moramo kulturu vođenja računa o našem zdravlju da povećamo. Jeste, ali malo pre smo govorili što sve mogu biti uzroci stvaranja kamena. I vi ste govorili da je potrebno uraditi metabolička, naravno, ispitivanja. Može uzrok da bude, opet govorim sad iz ličnog iskustva, i hiperaktivnost paraštitne žlezde. Paratiroidne žlezde, kako da ne. Koja je kod mene, na primjer, bila slučaj. Ali da li se često radi kada vam neko dođe sa problemom kamena u bubregu i taj parat hormon da se vidi? Apsolutno. Vidite, 80. godina prošlog veka mi smo imali značajno manji procenat pacijenata koji se javljali u naše ordinacije zbog kalkuloze nego danas. To je u celom svetu. Očigledno, izmene načina života, ishrane, sedentaran život, gojaznost, neunošenje dovoljno tečnosti, pijenje voda koje su bogate kalcijumom, sve su to faktori koji doprinose. Ako uz to uzmemo familijarnu sklonost, genetsku predispoziciju, pa onda i pojedine uzroke poput primarnog hiperparatiroidizma, koji jedan dobar broj ljudi i ne misli na njega i ne određuje kalcijum u serumu, kalcijum u mokraći, parat hormon, kao što vi kažete, pogotovo kad je problem u oba bubrega. Znači, uvek mi to radimo, internisti, urolozi u našem skriningu, i kod svih pacijenata kada nađemo poremećaj na nivou metabolizma kalcijuma, fosfora, elektrolitske poremećaje, mi tragamo. Dakle, u osnovi je najčešće adenom, jedna uvećana paraštitna žlezda, to su male žlezde koje se nalaze iza štitne, veličine su zrne bibera, a kad porastu graška i veće. Mi smo imali jednog mladog momka koji je došao sa bilateralnom kalkulozom nedavno, čiji je adenom bio 2 cm. I dok nije operisan adenom paraštitne žlezde, mi smo te kasnije kupili vreme da rešavamo bilateralnu kalkulozu, da ga oslobađamo problema, a često se ona ne može nikad ni rešiti, jer kad to dugo traje i nije prepoznato, to su, što kažu, problemi koji onda su zaista jako zastupljeni i treba dosta vremena i da se taj problem reši. Ono što je bitno i što mi insistiramo kao internisti i nefrolozi, da svi jedemo, da unosimo manje soli, manje soli, umeren unos kalcijuma, dakle obrnuto nego kao što su ranije nam zabranjivali mlade sirove i mleko. I naravno, što profesor kaže, dovoljno oligomineralnih alkalnih voda, imamo ih takvih i u našoj zemlji poput prolom vode, i da se, što kažu, jeste da se hidriramo što više i da se što više krećemo. Jer ima tu i sistemskih elemenata, maltene i kalkuloza je kao sistemska bolest, prati ona i brojne sistemske bolesti u internoj medicini, prema tome moramo menjati stil života i naše životne navike. Fizička aktivnost je jako bitna. A za koliko može da nastane kamen? Je li istina za nekoliko dana? Pa to uglavnom se ne zna. Ali definitivno kristalizacija je brz proces. I ako se setimo hemije i časova iz hemije i kako smo mućkali u epruvetama, to zaista može da bude vrlo brz proces. Sve se bazira u stvari na nivou prokalkulogenih i antikalkulogenih faktora. I njihove ravnoteže. Znači, ono što stvara i ono što nas brani. Nama uglavnom fali ono što nas brani. Ono što stvara, to imamo u mnogo više ima toga. Jasno. Vama hvala što smo govorili o ovoj temi. Čuli smo i savete. Ja sam htjela savete da ostavim za kraj. Evo, upravo je rekao i profesor Maksić i vi ste govorili. Dakle, bitno je shvatiti zaista i prepoznati bol i otići na vreme kod lekara da ne bi došlo do komplikacije, jer kamen u bubregu nije, da kažemo, neizlečiv ako se javimo na vreme, a u suprotno može da izazove veliki problem. Lepo ga možemo zbrinuti i to je vrlo bitno. Hvala vam što ste bili gosti emisije Tako stoje stvari. Hvala vam. Jeste vi kontrolišete, da nemate vi kamer? Ja sam izbacio, moram priznati, jedan kamer. Mi prošljamo isto. Sveta godina. Činjenica je da ćemo svi u toku života barem jednom izbaciti kamer. Znači, ni doktori nisu imuni. Hvala vam. Hvala vam.
A pred kraj emisije, kao i obično, pregledamo zanimljive snimke iz arhive naše kuće. Poznati duet Kevser Selimova i Đorđe Šalčeski neguju makedonske narodne pesme više od pola veka. Danas vam puštamo pesmu iz emisije Nastruga Dućan, snimljenu krajem 60. godina prošlog veka. Gledali ste Tako stoje stvari, vi ostanite uz RTS. Ukoliko imate neki komentar na našem Twitteru, koristite hashtag Tako stoje stvari. Uvek možete da nam pišete Tako stoje stvari, rts.rs. Ukoliko ste nešto propustili, tu je i naš YouTube kanal. Vi ostanite uz nas, sa vama sutra u emisiji Nataša.